Ćao svima, dobrodošli u moj novi video na kanalu Farme Kunića Mijatović, ja sam Sloba. Danas imam jednu temu, čisto želim da podelim nešto s vama, što mi se desilo sada u kočenju, neke stvari na koje sam ja pogrešio, da vam pokažem da jednostavno i vi ne grešite, da ne srljate, da jednostavno pazite šta ubacujete u. Ćao svima još jednom. Ono što želim prvo da poželim dobrodošlicu na kanal ovih novih 100 ljudi, da kažem, koji su došli na kanal. Prošli video izašao pre tačno 7 dana. Za 7 dana je došlo još, da kažem, skoro 100 ljudi. Jednostavno dobrodošlicu na naš kanal. Za one koji nisu upućeni čime se mi bavimo, odnosno šta je poenta pokretanja naše kanala, jeste edukacija za neke nove mlađe ljude koji žele da počnu se bave s ovim, ne kao biznis, da li iz hobija, jednostavno da iskrenemo pažnju na neke probleme, da kažem, na neke stvari na koje moraju obrate. Pa što svi znate, naš kanal je napravljen da bi jednostavno radili na edukaciji. Danas je malo drugačiji video. Iskreno nisam snimao 7 dana iz jednog prostog razloga, jer znate da sam najavio u nekim od prethodnih videa da mi je krenulo kočenje na farmi. I šta se desilo? Desilo se to da jednostavno sa ovom turom nisam nikako zadovoljan. Iskreno, imao sam jako velike ambicije i mislio sam, zato što sam upario dosta ženki generalno u dan dva, mislio sam dobit ću dosta mladih, i to je uvek tako da se obije o glavu kad mislite da ćete dobiti dosta mladih, vi ne dobijete u stvari ništa. Ne ništa, ali bukvalno ono, jako loše. Zašto nisam zadovoljan i zašto nisam snimao prethodnih dana? Iz razloga jer stvarno mi nije bilo pravo iskreno zbog toga što se desilo. Baš sam i bio neraspoložen za snimanje, ali eto, danas, da kažem malo, želim da podelim to s vama. Da ću jednostavno da smanjim ženke. Ono što ja trenutno imam jeste 26 tačnije ženki, koje ću, da kažem, da smanjim na nekih 17-18 ženki. Sa nekim određenim brojem ženki jednostavno nisam zadovoljen. Iskreno, mislio sam da će to mnogo biti bolje. Kao prvo vama pričam da jednostavno na što treba da obratite pažnju, a ja prvi jednostavno ne obratim pažnju na to. E sada,
Kao što sam napomenuo, mislio sam da će biti dosta mladih, međutim, jeste bilo, ženke su se ukotile, sve super, doduše neke se baš i nisu ukotile, koje su me, da kažem, razočarale po drugi put, prošli put je bilo isto loše, drugu šansu sam im dao, kao što uvek dajem, i jednostavno te ženke opet, da kažem, prodaju moje poverenje. Sve super to, neke su se ukotile, ukotile su dosta, da bi danas posle nekih, ajde kažem, 10 dana, ženke koje su ukotile 13-14 ostale na 2, 3, 5, što mene izrazito nervira i jednostavno ne volim to. Ubacu se jednostavno ženke, da kažem, nove neke, koje se jednostavno nisu pokazali. Iskreno sam imao mišljenje da će to biti mnogo bolje, čak da će se pokazati nego ove moje stare ženke, ali to uvek ide jednostavno tako, kada baš mislite da će da ide super i da će to da bude dobro, ne bude dobro. E sad, kaže već, te ženke koje su kotile 10, 13, 14 komada, ostale su na 3, 4 ili 5 komada. Neke su čak se okotile, nisu jednostavno, niti se dobro očupale, jednostavno jedna ili dve su po samom okotu pogazile celo leglo, nisu se dobro očupale. Neki dan sam izbacio u jednoj grupi, u jednoj od grupa sam u stvari izbacio snimak, da sam došao tek kad je ženka se okotila, znači nije se očupala, mlade sam odmah pokupio sve, još su bili živi, stavio sam ih pod kvarcnu peć kako bi ih ugreo i kako bi dobili jednostavno termoregulaciju tela da bi mogli krenuti ponovo da funkcionišu. Jer su se bili praktički počeli hladiti, oni kad krenu da se hlade, jednostavno oni nemaju, po samom okotu nemaju razvijenu tu termoregulaciju tela, njih greje ta vuna koja je ženka pokrila ih sa njom i tako dalje. Eto, to leglo sam spasio da bi na kraju 10 dana kasnije tih, ne znam, 12-13 komada izašlo na svega 3-4 komada. Ženke su se jako neke loše pokazale, drugi put sam im dao bio šansu, ali i drugi put su, da kažem, proneverile tu moju šansu i naravno te ženke ću da sklonim. Ostaće svega neke 17-18 ženki sa kojih ću trenutno da radim, to jeste mnogo manja proizvodnja nego inače, 7-10 ženki mnogo više znači, kada imate mnogo više mladih daju, da kažem, u tom jednom mesecu, da kažem, izgubio sam nekih 100-150 komada mladih koji bi mogao da proizvedem u narednom mesecu, ali dobro, šta da se radi. Tako je, pa je tako. Eto, to je razlog zašto nisam jednostavno snimao prethodnih 7 dana. Baš sam se bio iznervirao i razočarao u te ženke. Ne kažem, neke su se fenomenalno pokazale, pogotovo moje stare ženke koje su iz prošle godine i ove godine dan, mislim, rade posao. Super su se pokazali, mladi odlično napreduju, ali za neki određeni deo ženki sad se baš razočarao. Tako da, šta je poenta današnjeg videa? Ja vama pričam da morate da pazite neke stvari, ja prvi ne pazim. Tako da eto, to uvek košta, da kažem, samu proizvodnju. Narednih mesec, dva sam, da kažem, sebe ukanalio, ali dobro, neću imati mladih, pa neću imati mladih, šta da se radi, idemo dalje, radimo pa radimo. Poenta ovoga jeste da vam kažem da dobro obraćate pažnju kada birate ženke za priplod, kada ostavljate, kada kupujete od drugih. Znači, danas jednostavno ne možete sigurno, da budete sigurni i da tvrdite da ste kupili nešto dobro dok ta ženka se ne pokaže. Šta je osnova da ta ženka mora da ima da bi ostala u priplodu, jeste da bar kad se okoti normalno da se očupa, da doji to leglo, da ih dobro othrani, da ih jednostavno čuva, da bude dobra i bliža majka, da vi bukvalno, i ako se ona, ako ste zaboravili da otvorite kotilicu, da se ona okoti na toj žici, da vi to leglo možete da pokupite, stavite u kotilicu i da ona to leglo sasvim normalno prihvati. Takve ženke nam trebaju. Naravno, ja sam se zaleteo, uzeo sam neke ženke koje možda nisu trebali da budu tu, ali šta da se radi. Idemo dalje. Da kažem, prokockali su nešto svoje što bi trebali, što sam ja, da kažem, dao im drugu šansu, ali nisu iskoristile i shvatio sam da nema potrebe za trećim uparivanjem. Biću sklonjene, da kažem, u nekom narednom periodu će malo da mi opadne proizvodnje, imaću dosta manje mladih,
Isto tako su me neke, da kažem, izeznule u prošlom mesecu i u decembru mesecu kada sam ih, da kažem, startovao. Nisu se prvi put tada okotile svašta nešto, nisam zadovoljan, da kažem, od početka godine kako je krenulo, ali šta se radi, to je to. Eto, danas jedan kratki video, hteo sam eto da podelim s vama na što treba da obratite pažnju, znači da dobro pazite šta ostavljate u priplodu, da vam ne trebaju agresivno ženke, da vam ne trebaju ženke koje da ostavljate ženke od majke koje se ne očupaju redovno, koje se slabo očupaju, koje nisu brižne, koje ne doje dobro. Znači ja imam jednu ili dve rođene sestre koje su iz prošle godine, one se dan danas kote, evo, kotile su se, oba dve su kotile po 14 komada, gaje i dalje, ova jedna gaje 11, jedna 10, to su prave ženke. Znači super se očupale, dobro gaje te mlade, znači nemam problem s njima, ja kad njima ubacim piljevinu, otvorim kotilicu, moje je samo kad se ona okoti da proverim da nema koje uginulo, da očistim tu piljevinu od krvi i da vratim to leglo, bukvalno pred njom dok ona gleda nazad, nema problem, znači to su dobre ženke. Tako da trebate da obratite pažnju generalno šta ostavljate. Ovaj video je da kažem za sve vas da dobro pazite šta radite kada ostavljate u priplod ili jednostavno u priplod. Kada bi se ostavljalo svašta ne bi imali, da kažem, ništa. Tako da to bi bilo to. Eto, hteo sam jednu stvar da podelim s vama i da jednostavno kažem zašto me nema nedelju dana. To bi bilo to. Ja se nadam da ste uživali. Danas ne nešto preteran video, ali eto, želeo sam s vama da podelim takvu neku stvar i da vam skrenem pažnju šta ostavljate, kako ostavljate, od koga kupujete i tako dalje. Ja vas pozdravljam, mi se vidimo u nekom od sledećih videa, a vi do tada ostavite komentar, prijavite se na naš kanal, ostavite like, to bi bilo to. Pozdrav i vidimo se u nekom od sledećih videa. Ćao!